E sad prelazimo na mnogo lepše teme. Potpuno zaboravite na ovu priču, zato što ono što ćete videti u našem studiju, verujte, ulepšaće vam dan. Raspevane zvezdice, to je dečiji hor. Inače, jedini dečiji hor sa one beogradske leve obale Dunava. Moje gošće ovoga jutra su Lidija i Firuca Čina. One su osnovale taj hor, a članovi, pa ne zna se koji član je od kojeg slađi. Dobro jutro i dobrodošli. Deco, dobro jutro. Ćao svima. Pa da mahnete malo, ne? Ajde da mahnete gledaocima, zdravo. Dakle, Raspevane zvezdice koliko dugo već postoje? Hor je osnovan 25. marta 2011. godine sa idejom da se talentovana deca okupe na jednom mestu i kroz pevanje i igru steknu prva znanja o muzici, razvijaju sluh, motoriku i ritam. Deca su uzrasta od 4 do 14 godina iz predškolskih ustanova i osnovnih škola sa leve obale grada Beograda. Dobro, a po čemu se to vaš program i koncept razlikuje od svih drugih koje možemo da vidimo na ovim prostorima? Dakle, kako animirati roditelje pre svega da dete dovedu baš kod vas? Šta je to što vi radite? Kakav vam je program? Pa, na prvom mestu radimo sa puno ljubavi. Mnogo volimo da radimo sa decom. To nas ispunjava, pošto se obe bavimo muzikom ceo život. Išli smo i u muzičku školu, ja sam završila muzičku akademiju, ona je na učiteljskom fakultetu. Znači opet deca. Opet deca, da, da. Tako da stvarno mnogo obožavamo decu, pišemo muziku za decu, imali smo zaista puno nastupa na dečijem sajmu, na Deda Mraz je sa Palilule manifestaciji, humanitarne koncerte organizujemo. A kakav vam je program? Jesu to uvek pesme koje ste pisali za ovaj hor namenski ili prepevavate i neke poznate hitove? Pa, nas dve smo napisale zajedno 6 muzičkih numera. Uradile smo 2 spota. A moramo da kažemo da pesme koje takođe pevamo su pesme koje je pisala kompozitorka Vesna Veljković, koju pozdravljamo ovom prilikom. Dobro, to je sve ukupno koliko pesama u vašem repertuaru? Pa u našem repertuaru imamo oko 30-ak pesama. Dobro. A koje su to onda pesme, osim tih koje je pisala gospođa koju ste pomenuli i vaših? Pa Zaljubljene patike, Šareni valoni, Deca su ukras sveta, Razbole se lisica. Aha, znači prepevali ste te opšte poznate dečije hitove. E kako deca reaguju kada treba da se uspostavi disciplina, rad i red? A to je nešto što mora da bi sve funkcionisalo kako treba, s obzirom da imate dosta članova. Jel su dobri za saradnju? U principu jesu. U principu slušaju. Ima ponekad su malo nemirni, ali bože moj, to su deca, tako da. Sve je to normalno za njih. Dobro, ali to je sve lepo i to je velika zabava. E, da mi ne bismo više pričali, nego da mi vidimo decu kako oni izgledaju i da ih predstavimo, da vam se predstave nekako u najboljem svetlu i onime što najbolje rade, to je muzika, čućemo Šareni baloni, ili tako, to je nova pesma. Tako je, nova pesma, nas dve smo uradile muziku, tekst je uradila Mirjana Baltezarević, a aranžman je uradio Zoran Bogdanović Riči. E, dobro. Dok vi se spremate za nastup, ja ću samo reći da u Jugoslovenskom dramskom pozorištu sutra uveče će glumcu Goranu Jeftiću biti dodeljene 3 nagrade. Ardalion, nagrada za najbolju ulogu na festivalu Vršačka pozorišna jesen i plaketa Žanka Stokić. Nagrade će mu, kako je saopšteno, biti dodeljene posle izvođenja predstave gospođa ministarka Branislava Nušića u adaptaciji i režiji Tatjane Mandić-Rigonac. Jeftić je nagradu Ardalion dobio za najbolju žensku ulogu na 19. Jugoslovenskom pozorišnom festivalu u Užicu, nagradu za najbolju ulogu na festivalu Vršačka pozorišna jesen i plaketu Žanka Stokić na 13. pozorišnim svečanostima Žanki u čast u Raprovu. Raspevane zvezdice i Šareni baloni.